Dobroveče, ja sam Senka Vlatković-Odavić, gledate Insider debatu. Cilj ove emisije je da pokažemo da je dijalog uz sve prepreke i obstrukcije ipak moguć. Insider godinama otkriva ono što pojedinci pokušavaju da sakriju, ali pre svega pokušava da ukaže na greške u sistemu u kojima su zloupotrebe moguće. Ovo je naš novi pokušaj da sistemsku grešku, koja je razmena mišljenja pretvorila u rat bez argumenata, popravimo i pokažemo da je civilizovan razgovor moguć. Zato i tema prve emisije, obrazovanje, koje je stup svakog društva i na kome se najbolje oslikava sistem vrednosti. Plate, nezadovoljni prosvetni radnici, vršnjačko nasilje, falsifikovani doktorati, neprimereni sadržaj u udžbenicima samo su deo problema sistema obrazovanja. Moji gosti večera su ministar prosvete Mladen Šarčević. Dobroveče. Dobroveče. I poslanica opozicione demokratske stranke i bivša predsjednica odbora za obrazovanje Skupštine Srbije, Aleksandra Jerkov. Dobrodošli. Hvala vam. Na samom početku, evo, ovo je kraj školske godine i đaci će dobiti ocene. Dakle, koju ocenu vi dajete srpskom obrazovanju? Pa ja moram da koristim viša skala ocenjivanja jer zavisi odakle smo krenuli. Ovo što ste vi nabrali malo. Ja bih mogao da nabrajem još jedno pola sata šta je sve to loše. I šta sam ja sve to loše zatekao, znajući kad sam prihvatio funkciju šta je sve loše. Zato što radim 39 godina u sistemu obrazovanja i zaista znam sve mane. Ali ne možete oceniti nešto da date previsok ocen, to bi bilo bespredmetno. Bilo bi znači da se hvališete. Da date jako malu ocenu, bit će kao da niste ni napredovali. Znači merite put od tačke A do tačke B, otprilike ono što je napredak za ovih nepunih dve godine i mislim da je dosta toga postavljeno na noge, onako kako bi trebalo da izgleda i da svaka priprema tih, kako mi kažemo, reforme, nek se zove reforme ili boljitaka u obrazovanju, traži bar dve godine pripreme. Ali od 2001. godine jeste. U Srbiji postoje reforme. Ali ja sam potpuno neutralno, lično pogledu, ja sam na ovaj pokojnog Gašu Kneževića i mnoge ljude koji su tada pokušali reforme. I šta je kod nas problem? Ne samo ta nekako nekonzistentnost, manjak hrabrosti, nedostatak operativnog nekog načina da vi kad napravite neku strategiju, treba da ih sprovedete. Znači, nije stvar, ima tu otpora, nikad neće biti svi zadovoljni, znate. Ali morate gledati stanje u kojem ste zatekli sistem i napraviti zaista neki recept kako iz toga izaći. Znači, ciklusi traju realno 8 godina. Ako vi u Srbiji kažete 2 godine plus 8, 10 godina, pa nema niko strpljenja da vas sluša, kamoli da se desi. Mi pokušamo da radimo i brže, da mnoge stvari se već vide odmah. I mislim da smo u nečemu dosta uspeli kad je digitalizacija u pitanju, kad je u pitanju učenja preduzetništva, kad je u pitanju informatička pismenost, kada su u pitanju učenje po modelima ishoda i koncepata, a ne po sadržajima. To su već velike bitne promene. Vi izbegavate da nam date ocenu srpskog obrazovanja? Pa ne mogu od 1 do 5. Ja kažem, ako kao profesor imam đaka koji dođe i dati mu dijagnostički test i on kaže 25% mu je matematika i vi ga za 2 meseca ili 2 godine dignete na 50%, to je samo lepša jedinica, tako, ili lepša dvojka. Ali on je u odnosu na samog sebe napredovao skoro duplo. Prelazna ocena srpskog obrazovanja. Pa prelazna je, sigurno. Ajde ja, kaže neka trojka, da se ne uvredi niko. Znate, niti je toliko dobro, niti je toliko loš. Ima mnogo da se radi još. Tek su stvari postavljene na noge i tek mora da se primenjuju ti zakoni, ni samo doneti. I moraju se menjaju koncepti učenja, ne do sadašnje navike. Koje vi ocene dajete srpskom obrazovanju? Ja mislim da je svakom vrednom učeniku, svakom zabrinutom i odgovornom roditelju i svakom poštenom nastavniku i učitelju u Srbiji jasno da obrazovanje ne izgleda onako kako bi trebalo da izgleda. I uvek kada pričamo u Skupštini, mislim da je možda eto ti obrazovni zakoni su specifični po tome što se oko polazne tačke, a to je da su mnoge stvari već decenijama loše u našem obrazovanju, mi iz vlasti, iz opozicije slažemo. Međutim, problemi nastaju onda kada počnemo da pričamo o tome kako te stvari treba rešiti. Naime, mi mislimo da je naše obrazovanje loše zbog duplih moralnih standarda koji u njemu vladaju, zbog tog sistema vrednosti o kom ćemo pričati, zbog prevaziđenog koncepta nastave, zbog toga što naša nastava nije orijentisana ka učeniku, zbog loših i ponekad pogrešnih, u svakom slučaju preskupih udžbenika, zbog prevaziđenog pristupa deci, zbog toga što naše obrazovanje ne stvara misleće ljude spremne za izazove koje ih čekaju u 21. veku,
a vlada Republike Srbije, što je i Aleksandar Vučić i ministarka, premijerka Brnabić veoma često govorila, smatraju da je osnovni problem našeg obrazovanja u tome što ono ne stvara gotove radnike. Mi smatramo da je problem našeg obrazovanja u tome što ne stvara gotove ljude, spremne za ono što ih čeka u životu, i tu je naš osnovni razilaženje u konceptu, pa samim tim i u rješenjima koja mi mislimo da treba sprovesti. A samo ova vlast odgovorna za ta postanje? Naravno da nije. Slažemo se oko toga da je situacija loša decenijama i da zaista Srbija kasni u reformama u modernom svetu, obrazovnom, makar onom, jel da, na koji mi, u onim zemljama na koje mi mislimo da treba da se ugledamo, ali kada pogledamo ono što ova vlada radi, naravno kritika ne samo Demokratske stranke, nego i mnogih ljudi u Srbiji koji se bave obrazovanjem, koji pišu o obrazovanju, koji misle o obrazovanju, jeste da ono što vlada Republike Srbije radi apsolutno nije u skladu sa modernim svetskim tendencijama i da nam neće pružiti ono obrazovanje koje je nama kao društvo potrebno, tako da je moja ocena nije prelazna, a plašim se da postaje sve gore. Pa postoji nešto dobro na što biste mogli da ukažete u aktualnom sistemu obrazovanja? Ili je ta jedinica? Ma ne žele. Jedinica, zaista. Mislim, možemo mi pričati sada kako je sve dobro. Mislim da zaista i roditelji znaju, i deca znaju, i nastavnici znaju. Nešto što je dobro. Evo, kažite vi dobro, pa ćemo razgovarati. Mi smo jedina zemlja u svetu koja je uvela obaveznu informatiku u petom razredu da se uče programiranje. Mi smo hit u svetu. I ne bi se složio da je skandalozno jer se menja. Mi smo nedavno imali konferenciju u Parizu gde smo bili čak uvodničari sa zemljom domaćinom, baš zbog toga što su vidljive reforme Srbije koje naravno svi hvale. Ne očekujemo da to vide ljudi baš u Srbiji, jer sam pomenuo da to traje duže, ali ako promenimo zakon, ako promenimo plan i program, znači sveobuhvatni plan i program, ili taj nacionalni kurikulum, kako neko kaže, to su bili uslovi da nam Evropska komisija odobri veliki SBS, znači veliku budžetsku podršku da možemo da sprovedemo obuke. Znači, nije samo, mi smo ranije strategijama dosta lepo upisali, niko nije realizovao ništa. Pa ni te gimnazije, što pominje Aleksandar. 26% se ja našao realizaciju postojećeg, znači, strategije. Ali ako smo mi promenili u sistemskom zakonu upravo da se ne uče sadržaj, nego da se rade koncepti i da se ide na ishodno rezultate, i sada reforma kurikuluma, reforma prvog, petog razreda i prvog gimnazije, to počinje 1. septembra. Pa to je iskorak od 7 milja. Ali, ministre, kako, ja se slažem da je to u teoriji dobro. Mislim, inače, reforma gimnazije da ni u teoriji nije dobra, budući da ste sproveli bez konsultacija sa Nacionalnim prosvetnim savetom, sa odborom Srpske akademije nauke i umetnosti, sa ljudima koji su pisali strategiju obrazovanja, razvoj obrazovanja od 2020. godine, koju neću usvojila prva vlada Ivice Dačića, dakle, ista političke snage koje su i sada. Gimnazije. Naravno da znam i razgovaram sa ljudima koji su pisali tu strategiju, koji su u čudu kako vi zamišljate da 1. septembra počne nastava iz 9 novih predmeta sa obukom od 3 dana koju organizuje učiteljski fakultet koji se inače bavi razrednom nastavom, a ne predmetnom, da sada iz ovih postojećih predmeta treba da krene potpuno novi koncept učenja, ishodno učenje i tako dalje, a da nastavnici u gimnazijama veoma često ne znaju ni šta to podrazumeva, a od 1. septembra oni treba da to predaju. Više od godinu dana kad je krenula reforma gimnazije, svima je poslat materijal da kažu šta predlažu i šta misle. Znači, najdemokratski postupak koji postoji je poslat. Znači, svi profesori, svi psiholozi, svi pedagozi, svi direktori škola su imali da kažu. Dobili su anketu. Tako je. Kada se sva ta anketa obradila, radio je Zavod za vrednje kvaliteta. Tako da nije samo učiteljski fakultet uključen, to je jedan od segmenta. Ima učiteljski fakulteta koji se bavi predmetom nastavom. Oni se sad zovu pedagoški. Ali u drugom delu priče vi ste imali da su svi bili za koncept da ostane u smislu klasičnosti, sadašnja škola, koja nije naša, nego smo je vratili 70. godina poslovne Šuvareve pauze, i da se neke stvari blago dodaju. To je urađeno. Ali je urađeno po modelu međunarodne mature, kao najbolji koncept na svetu.
te svi koji bi kritikovali ne znaju šta kritikuju. S druge strane, strategija je predviđala da 40% gimnazijalaca bude od svih srednjoškolaca. 22 do 23% nikad nije moglo više. Evo, mi ćemo sad s informatičkim odeljenjima, znači 1303 učenika je položilo i formirat će se mnogo više od njega što je bilo planirano, zato što je urađena dobra obuka i što nije rađena blef. Cijele godine... Kakva je obuka urađena, pa, urađena kad je u pitanju ovih 9 predmeta koje bi trebalo da počnu paste, septembra? To su predmeti koji su kompilacije postojećih programa koji se uče kroz međupredmetne kompetencije. Između ostalog, vi imate predmet ekologije ili održivog razvoja, koji se ovako radi kroz geografiju, biologiju, kroz hemiju i tako dalje. Mi smo naučili ovde da šta god počnemo, ma nema veze, ako zakasnimo, može i tamo one godine. Prvi put ja ne dam da ništa procuri, da se sve stigne i za ovu godinu. Škola svakako mora da počne 1. septembra i to svi znamo. Evo samo da završimo jednu rečenicu. Mi smo do pre 20 i nešto dana imali obuhvat obuke za 78.000 ljudi preko 70%. Dvodnevne obuke uz treći online dan. Oprostite, ja mislim da dva plus jedan dan... Vi znate kad se obuke dešavaju, kad se završe školska godina... To izvinite na nivou nekog kursa, a ne pripreme nastavnog kadra da prihvate ovo javno predavanje devet novih predmeta. Pa imate obuke koje počinju tek... Ma nisu to novi predmeti, Aleksandra, to su izborni programi. Novi koncepti, ti disciplinarni predmeti. Mi smo pre mesec dana čuli da će to raditi postojeći nastavnici. Šta je predmeta, pa postojeći, nego ko će? Koji ne kaže uopšte da će to biti srodnik. Kako neće? Ćete vi u svakoj školi imati nedovoljno broj nastavnika za nedovoljnim... Nešto što je predmet i što je program. Mi smo to definisali čak prošle godine, sa svaku igru sa tim kategorijama. Znači, program je nešto što možete ukinuti, nema ni obaveznost, ni bilo šta drugo. Vi znate da nama skoro, smo jedna od retkih zemalja Evropi koja nema državnu maturu. Da. I da je IPA 2014. mogla da propadne. Hrvati već rade 9 godina. Znači, to je ono zašto želite da uradite sistem, da bude eksterna ocena. A ta eksterna ocena bude ta kao dokaz da se radilo dobro, a ne da se radilo kako hoćete, da se status quo zadrži. I sve kritike imaju samo za cilj status quo, bez jedne ideje rešenja. Izvinite, sad vi vređate ljude koji 30 godina rade na unapređenju obrazovanja u Srbiji. Ako vi kažete da je anketa koja je poslata nastavnicima, na koju je odgovorilo njih 300 ili 600, ne znam sad, da je to uključivanje onih koji treba da sprovode taj novi koncept gimnazije u proces, onda zaista ja različito posmatramo uključivanje. Prvo, niste u toku cele priče, to je samo polazna osnova tog razgovora bila. Objavljena knjiga. Uključili su se mnogi profesori. Nastavnici u gimnazijama i dalje recimo ne znaju šta je koncepcija ishodnog obrazovanja. Zašto bi ja uključio u rad ljude, tvorce stare strategije, kad oni nisu napravili ni jedan dobar akcijni plan? Pravimo nove timove. Potpuno nove timove. Čim smo se dotakli bilo koje teme u okviru obrazovanja? Pa, dakle, ako je budemo nastaviti da je provodimo po metodi kako je provođena i po akcijnim planovima, ostaće provodljiva 20%. To što strategija nije sprovođena, teško da krivica ljudi koji su je pravi. Evropska komisija se složila da se nova strategija koja rade sve evropske zemlje do 30. godine kod nas dodaju ove dve godine i napravi logičnom. Jer čekajući samo da istekne, ne bi dobili ništa. A zato što se vama nešto ne dopada, prežite da ne sprovodite. Za sada imamo strategiju koja je do 2020. godine. Da, učitam kaže šta je ključna strategija. Ja verujem da ćemo da se složimo, da postoje problemi u srpskom obrazovanju, oko nekih rešenja se očito nećemo slagati, ali ono što je činjenica je da ono nije jedino odgovorno za sistem vrednosti ove zemlje. Da su tu svakako odgovorni i pojedinci, političari, mas mediji, da ne aboliram bilo koga. I naravno porodica. I naravno porodica, ali je sistem vrednosti u celom društvu urušen. E, kako to izgleda kroz obrazovanje, odnosno ta matrica? Eta, pogledamo kako su to videli novinar Insider. Sistem vrednosti koji se na kraju odražava i na segment koji je stup društva, obrazovanje, nije uništen preko noći, uništavan je decenijama. Ratovi, siromaštvo, sankcije s jedne strane i promocija kriminalaca i turbofolka s druge strane, koja je počela tokom 90-ih, a nastavljena do danas, dovela je do poražavajućih rezultata. Dobili smo sistem tolerantan na huligane, sistem u kojem su zločinci proglašeni za heroje, a estrada za idole. Sistem u kojem niko nije kriv što se huliganizam sa stadiona i ulica preselio u škole,
pa je posljedica svega toga danas vršnjačko nasilje. Svaki četvrti mladić školskog uzrasta veruje da jedan šamar nije nasilje. Najodgovorniji su oni koji su od demokratskih promjena 2001. bili na vlasti i oni koji su danas na vlasti. Za promovisanje pravog sistema vrednosti jednostavno nema mesta, jer predstavnici vlasti u borbi za glasove podilaze onoj Srbiji koja nije spremna da osudi ni ratne zločince, ni huligane, ni vulgarnost i kič. Umjesto da takvu Srbiju menjaju, oni se isto i prilagođavaju. Sednice Skupštine na kojima bi trebalo da se debatuje o zakonima koji se tiču svih građana, sve više liče na reality programe. Vreme, jel da? Da, prošlo je 2 minuta. Dobro, jel? Gospod... Da će ti materijalna replica. I obrazovni sistem tako i pored strategije i zakona postaje deo jednog urušenog sistema vrednosti u kojem učestvuju zajedno i mediji i nastavnici, profesori i političari. Možda najbolji primjer koji baš to dokazuje jeste činjenica da se u radnoj svesci za 5. razred kao vežba za vokativ pojavila pesma Svetlane Cece Ražnatović. Ovde je najmanje važna Svetlana Ražnatović kao pevačica. Svetlana Ražnatović pravosnažno je osuđena za krivično delo prisvajanja novca prilikom prodaje fudbalera Obilića, čime je oštećen budžet Srbije. Bila je uhapšena tokom akcije Sablja, koja je sprovedena posle ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića. Do danas nije utvrđeno kakve su bile njene veze sa pripadnicima Zemunskog klana, koji su zajedno sa pripadnicima JSO osuđeni za ubistvo premijera. Svetlana Ražnatović, udovica Željka Ražnatovića Arkana, koji je bio kriminalac, vođa paravojne formacije Tigrovi, zbog svih činjenica, a ne zbog pesama koje peva, predstavlja simbol urušavanja sistema vrednosti celog društva koje je počelo još 90-ih. U vreme kada je prosečna plata lekara ili profesora bila nekoliko maraka, kada su ratnici, lopovi, pevaljke i kriminalci postali elita ove zemlje, a turbo folk, oružje, sponzoruše, viski Malboro, petica, statusni simboli vremena, čije naličje, Vukovar, Sarajevo, Kninđe, Škorpioni i Beretke. Danas je, zahvaljujući onima koji su bili na vlasti od 2007. a koji su je posle akcije Sablja amnestirali, nacionalna diva, idol mladima i, kako je mediji često predstavljaju, srpska majka. Saopštavanje istine, promovisanje ispravnog sistema vrednosti, sankcionisanje odgovornih, ograđivanje od onih koji su osuđeni za krivična dela, a ne promovisanje istih, jeste primjer državničke odgovornosti prema građanima i prema deci koja su budućnost ove zemlje. To bi trebalo da bude primetno na svakom koraku, ali nije. Zanimljivo je recimo da bivši premijer Mirko Cvetković u svom ekspozeu nije čak ni pomenuo obrazovanje. Istovremeno, ostali premijeri Ivica Dačić i Aleksandar Vučić jesu pominjali u ekspozeu, ali ključne stvari nisu sprovedene. Javnost Srbije nije primetila da je za državni vrh obrazovanje jedan od najvažnijih segmenata društva. Na to ukazuje činjenica da se borba oko podele resora prilikom formiranja svake vlade uglavnom vodi oko toga ko će voditi ministarstva financija, sile, građevine. Od prosvete se po pravilu svi sklanjaju. Brojni su primjeri koji pokazuju da je političkim akterima važnije da se dopadnu širokim narodnim masama od toga da edukuju i menjaju društvo. Čak i u zvaničnim državnim dokumentima, politika se navodi kao glavna kočnica reforme obrazovanja. Ovo je prvi put konstatovano u dokumentu koji je Nacionalni prosvetni savjet doneo 2010. a ponovljeno u Nacionalnoj strategiji razvoja obrazovanja do 2020. koju je vlada Srbije osvojila u oktobru 2012. godine. Strategiji razvoja obrazovanja u Srbiji do 2020. godine. U savremenim okolnostima u Republici Srbiji sistem obrazovanja je zatvoren u sebe, odvojen od svog okruženja, veoma oblikovan komercijalnim interesima, izložen partijskim uticajima, kratkoročno doterivan uglavnom s ciljem da se svi interesi zadovolje bez obzira na dugoročne posljedice takvog načina rešavanja problema. Evo, odgledali smo ovaj prilog. Možete da mi kažete kako vi vidite sistem vrednosti u obrazovanju? Pa, znate kako, ja sam celog života u obrazovanju i lično uvek mislim da je vaspitna funkcija, bar tog prosvetnog dela, mnogo važnija nego obrazovna. A ona zavisi od svakodnevnog stava, počev od nastavničkog veća, od stava direktora, od stava nastavnika, od toga da li će se obratiti učeniku kako treba. I za mene učenik bio uvek nešto što je središte svih stvari. Ali u nacionalnoj strategiji? U svakom obraćanju niste mogli nijednom da nađete da ja protažiram nešto sem učenja.
ili protažnjam neke vrednosti koje svakako ne podržava niko normalan i ne dozvoljam to da bude u prosveti. Znači, moj je cilj da se prosveta strašno uljudi, da se eksterno sve ocenjuje, da se ne ulepšava stvarnost, da se ne fabrikuju vukovci, da se ne izdaju diplome bez pokrića i upravo radimo model i sistem kako će to izgledati. Ako ta srednja škola se završi sa državnom maturom, a završi se i eksternim ocenjivanjem osnovna škola, ako uvedemo sistem znači dvogodišnjih nacionalnih testova i karijernog vođenja deteta, vi nemate prostor za manipulaciju. Ako imate sistem nagrađivanja prema ostalim rezultatima, a to se sve radi, to su vidni pomaci. Mi smo sad upravo citirali dva dokumenta, znači 2010. i 2012. godine. Da. To bi značilo da se praktično svi politički akteri koji u ovom trenutku postoje na političkoj sceni Srbije slažu da je obrazovanje pod uticajem politike, ne, ja se ne da slažem. Se kratkoročno... Evo reći ću vam zašto se ne slažem, mene ste pitali, ja vodim sektor. Meni se niko za evo skoro dve godine nije umešio i rekao, e, nemoj to da radiš tako. Jer ove stvari koje ja radim uopšte nisu populistički. Ako ceo svet ih radi, i ako ih timovi, evo sad u Parizu svi ministri bili Evrope, znači svi rade skoro istovetne teme. Znači, meni niko u Srbiji nije seo na grbaču i rekao, jer ja se politikom ne bavim. Znači, onog časa je vratno kad bi počeli to da mi rade češće, vratno ja ne moram ovo da radim. Ja samo kažem da u nacionalnoj strategiji piše da je obrazovanje pod uticajem. Ajde ovako, ja malo pre rekao da je to napisano 2012. usvojeno, pisano 2010. Sad smo 2018. Šta se još promenilo? Svakako još mnogo toga mora da se promeni, ali morate napraviti novi ambijent da bi se to desilo. Svaki segment obrazovanja smo podjednako dobro postavili na noge od predškolskog, tu sad idemo na velike obuhvat dece, tu je zaista bila priča potpuno ispuštena, tu nam je partner bio UNICEF, do osnovnog i srednjeg koji se redizajnira i naravno sad je na redu visokoj nauka. Dakle, 2010. godine konstatovano je da postoji praktično nekakav uticaj na obrazovanje. Ajde da izbjegnemo politički uticaj, ali da izvesno postoje lobiranja i da se reforme sprovode kratkoročno sa ciljem da se praktično nekome udovolji. Naravno, veoma često među sobom u Demokratskoj stranci kada sagledavamo koje su to sve greške koje su pravljene u prethodnom periodu, jedna od najvećih jeste upravo ta koju ste vi primetili u prilogu, nekako uvek nakon izbora svi se otimaju od ta ministarstva sile, financije i tako dalje, a Demokratska stranka između ostalog, među tim strankama koje nikada nije preuzela na sebe odgovornost. Evo objasnite, kako je moguće da ste vi kao u to vreme većinska stranka u vladi, znači vlada 2008-2012. Kako je moguće da ste prepustili resor obrazovanja, o kome govorite kao o stubu? Naravno, vama je jasno da ja ne mogu da govorim sada kako su tekli razgovori o kreiranju vlade 2008. godine, ali očigledno je da je odgovornost velika na Demokratskoj stranci, što taj resor za njega nikada nije preuzelo odgovornost i ja sam uverena da deo političke cene koju smo platili kroz gubitak taj na izborima 2012. između ostalog jeste i zbog toga. 2010. su se pojavile ovakve ocene Nacionalnog prosvetnog saveta, tada se pristupilo izradi strategije koja je usvojena u vreme već kada je nova vlada došla na vlast u oktobru 2013. kao što sam rekla, to je bilo u to vreme prve Dačićeve vlade, jel da? Oktobar 2012. 2012. u oktobru, dakle, to je bilo već kada Demokratska stranka nije bila na vlasti i sada čujemo od ministra da je krivica zašto ta strategija ne sprovedena na onima koji su je pisali, a ne na onima koji je trebalo da je sprovode. Ne možemo da pričamo o obrazovanju, a da ne pričamo o politici. Ne može da piše jedan, a da drugi sprovode. Znate što, ako su oni preporučili niz stvari na više od 150 strana i vi ste lično uradili sve suprotno onome što su oni preporučili. Pa evo vi, uveli ste dualno obrazovanje u toj strategiji eksplicitno ljudi protiv toga. Jeste rekli malo pre da morate imati... Ne treba utjecaj izdavača na udžbenike, vi poništite Verbićev zakon koji je, ako je nije vodio uopšte računa o kvalitetu udžbenika, ali je makar stao na put izdavačima i njihovoj enormnoj zaradi od roditelja. Oni više ne mogu da finansiraju. Isti, u tom delu nije menjano. U delu zadovoljavanja izdavačom jesu. Izvinite, ja sam jedna od osoba na koju je vršen pritisak kao tadašnju predsjednicu odbora od strane određenih izdavačkih kuća. A tada ne znam šta je bilo, ali ja da vam kažem oko nekih stvari. Ne možete da ne znate šta je bilo jer ste u isto
istoj vladi u kojoj ste, u kojoj je i Verbić ja bio, ne samo ste bili lično drugačiji. Ja ne pratim posla i lika i dela gospodine Verbić, odmah dan kažem. On je bio prvo, ministar prosvete bio šta pre god, vas, da, bili su ne i pre toga. Treba njegov lično da pratite, ali šta Aleksandra, su radili draga, ministri ja u istim nešto vladama, kažem. Ja, da ja ne da padam na to da li se neko taj telo tako zove. Morate ući kako je formirano to telo. Taj Nacionalni prosvetni savjet je svakako po imenu zvučno, jako telo, istorijska uloga, tako dalje. Tamo su predstavnici raznih esnafskih grupa i grupacija. Ne sva pamet Srbije, odmah da vam kažem. Evo sad ćete vi lično ne, birati ja to ljude, kažem tako njima. Ste napravili zakone, pa će vam verovatno odgovarati. Znate kako, odgovornost je čak i na onome ko predlaže. Znači da, od kada je ova tela postavljena kako treba, i zavodi, i savjeti, i sve drugo, to je počelo da funkcioniše. Počeo se dešavaju promene. Ali ja se izvinjam, ja moram da postavim jedno pitanje. Merim prema onome što malo pre, pa izvinite šta je bitno. Promena ne mora biti neophodno na bolje. Vi se držite, vi se držite toga kao da smo mi Srbija sami sebi autarkično dovoljni. Upravo ovo što ste malo pre rekli, treba što strategija kaže, da pogledate oko sebe, evropske zemlje. Upravo. Pa jeste, ali mi smo otvorili poglavlje 25-6 i zatvorili. Mi smo bili na svim mogućim konferencijama, pratimo što svaka zemlja radi. A zašto smo zatvorili? Ne zato što smo ispunili to što treba, nego smo privremeno zatvorili, zato što imamo ozbiljnih problema sa tim poglavljem. Mi rešavamo svaki deo tog problema pozitivno. Imamo pozitivno u vašim očima. Ne, izvinite, moram da nabavim to. I Svetska banka vas hvali što hoćete da zatvorite 11.000 odeljenja. To će napraviti propast u čitavim delovima Srbije. A ko mi je to rekao? Pa vi ste govorili, Ana Brnabić je govorila da imamo problem da 30 dece po odeljenju, po toj računici 11.000 odeljenja viška. Ovo prelazi u čisto nešto što i želite politički da napravite od ove emisije. Ako je rečeno, idemo kroz dijalog sa argumentima, to nisu cifre dobre. To nije tačno. Ako govorimo o nečemu što ste sad rekli, to je pitanje mreže. Da, ja radim mrežu. Mreža škola vam je ista kao vreme druga Tita i socijalističke privrede. Pa ne može da bude isto. Prosto se menjaju stvari. Ali ni ovo nije osnovna škola. Ovo što vi kažete je pitanje osnovne škole. Ako imate, vi prvo ne znate koliko škola već nema deca odavno, gde su katanci stavljeni. Ali mi se ovde... I samo još nešto da kažem. Mislite da je vrhunsko dobro držati jedno dete na vrh planine u selu? Ne mislim, ali ne mislim da je to ne vrhunsko dobro, ono što je premijerka rekla. Ali ja mogu da postavim je jedno pitanje. Mogu ja, kojima ima manje od 450 đaka. Pa čekajte, ljudi, ja sam pravio već akt o mreži, on je u opticaju. Dobro, ja mogu sad da postavim jedno pitanje. Lokalne samuprave se o tome raspravlja. Znam. Dok razgovarate. A lokalne samuprave, mislim, u vašem sistemu obrazovanja koji ste vi izgradili, jedino ostalo da vi lično imenujete gradonačelnike i predsjednike opština, inače sve druge ljude u obrazovanju... Dobro, to sad karikirate ovu priču, ja mogu istim stilom da vodimo razgovor na isti način. Ja se izvinjam. Pošto vi počeli sa taj stil, ja ću nastaviti u tom stilu. Ja se izvinjam. Ja bih trebalo da postavim. Ja se ništa nisam... Vi biste mogli isto da se izvinite. Nemam kome. Građanima. Ajde da vratimo razgovor. Ja nemam nikakve dugove od ranije demokratske stranke i bilo čije. Ajde, u civilizovane tokove da vratimo razgovor. Ja nemam potrebno se izvinjam, neko je sam ovo dobre volje prihvatio da radim u najboljoj mogućoj nameri. I vide se rezultati, draga Aleksandra. Ali osnovno dobre namere treba zameniti etikom odgovornosti. I vidjet ćete da nas hvale i da prepoznaju reforme. Ja ću stvarno morati da vas zamolim da odgovarate na pitanja. Ajde, bar da probamo da odgovorimo na pitanja koje ja postavljam kao domaćin emisije. Dakle, kako je moguće da se ta strategija, ovo čemu govorite, da se vi toliko ne slažete, odnosno da se ministri, da svaki ministar koji dođe, vi ste malo pre rekli, Verbić je bio pre mene i ne znam šta je on rad. Mislim, neću da odgovaram za njega. Ali obrazovanje bi moralo biti nekakav proces. Dobit ćete dva konkretna odgovora na dve velike teme vezano za ovo što pitate. Ali samo sveko, da li se svaki put u reformu obrazovanja mora da krene iz početka? Ja više ne mogu da pobrojim reforme obrazovanja koje su sprovedene. Pitanje dobro. Čekajte da se vratimo na pitanje. Ovo što kaže Aleksandra. Strategija je ovo što ja stalno uzimam za primer. Eto gimnazije. 40% gimnazije ne možemo da ostvarimo. Šta je bila namera sa 40% autora strategije? Ja i ne sporim, ja pokušam da je uradim. Znači, onda treba budu zakvani što sad se pojavio čovjek koji to zna da sprovede. Znači, imamo nekakav kontinuitet. Vidite, apsolutno. Samo ne saslušajte do kraja. Malo pre sam rekao radi istine da sa Evropskom komisijom se radi u dogovoru nova strategija 2030, gde se ove dve godine što su preostale priključuju i vrednosti zove se nastavljaju. Ne možete praviti veštački diskontinuitet. Ja ga nijednom nisam pomenuo i nisam pljuo po strategiji. Tu su odlične stvari. Govorim o nerealizaciji i neefikasnosti. To su dva pojma. E, dobro. Ajde sad da pređemo na jednu temu oko koje sam gotovo uveren da ćemo se složiti, a to je kako uopšte očekujemo od onih koji bi sve te strategije, ideje, promene zakona trebalo da sprovedu u delo, odnosno od
učitelja, nastavnika, profesora da to i čine ako su oni plaćeni ispod proseka javne uprave. Da pogledamo kako izgledaju te plate u javnoj upravi, odnosno kako su plaćeni naši prosvetni radnici koji bi o svemu tome trebalo da, o našoj deci trebalo da brinu. Deca u proseku dnevno provode 6 pa čak do 9 sati u školama. Nebitno da li se radi o časovima ili slobodnim aktivnostima, to znači da škola, odnosno nastavnici i učitelji, imaju najveću odgovornost ne samo u njihovom obrazovanju, već i u uspostavljanju sistema vrednosti, moralnim i etičkim principima. Zato jeste paradoksalan podatak da zaposleni u obrazovanju imaju manje plate od ostalih zaposlenih u državnoj upravi. Iako su gotovo svi premijeri i ministri prosvete tvrdili da je obrazovanje najvažnije za budućnost Srbije, plate zaposlenih u prosveti i danas su manje od proseka u javnom sektoru. Istovremeno, u prosveti radi najveći procenat visoko obrazovanog kadra. Prema podacima sindikata, taj procenat je veći od 70%. Odnos društvene odgovornosti i socijalnog položaja nastavnika i učitelja u društvu je potpuno nesrazmeran. Njihova odgovornost za budućnost cele zemlje je ogromna, a njihove plate su ispod drugih. Danas je početna plata učitelja ili nastavnika sa završenim fakultetom i punim fondom časova 49.739 dinara. Za svaku godinu staža sleduje im po 0,4%, što znači da nastavnik sa 30 godina staža jedva može da se približi mesečnoj plati od magičnih 500 evra. Prosečna zarada u prosveti je 51.918 dinara, dok je u javnom sektoru 55.272 dinara. Svi ministri prosvete od 2000. do danas obećavali su povećanje zarada u obrazovanju, baš kao što su se svi suočavali sa štrajkom nezadovoljnih prosvetnih radnika, jer ta obećanja nisu ispunjena. Objašnjenje je uvek isto, manjak novca u budžetu. Najnovije obećanje su platni razredi za koje je najavljeno da će rešiti ovaj problem. Ipak, već postoje sumnje u to koji će biti kriterijumi za prelazak u viši platni razred. Prema nacionalnim planovima, do 2020. za prosvetu bi ukupno trebalo da se izdvaja 6% bruto društvenog proizvoda. Taj procenat sada iznosi oko 4,5%, a ukoliko se poštuju planovi, povećanje izdvajanja bi moralo da se vidi već u sledećem budžetu. I dakle, sad upravo sledi to pitanje. Kako očekujemo da neko obrazuje decu, sprovodi sve ove reformske procese, razume sve ovo što se događa i da radi za platu koju ceo radni vek ne može da dostigne 500 evra? Evo da se vratim na onu tezu da je to ovako od kad ja znam. I da to nije rešenje te priče. Ja se zalažem za velike plate u prosveti. Imam prijatne škole, moji su prosveti dobro plaćeni. Znači, to govorim ne iz teorije, nego iz lične prakse. Da bi se to ostvarilo, ova posljednja agenda koju ste govorili o platnim razredima bi trebalo to da reši. Ja se zalažem, imamo sastanke svakodnevno i sindikat i mi smo na istoj talasnoj dužini. Mi pokušamo da dokažemo svim drugim korisnicima budžeta da ovog puta ne možemo da popustimo. Kolegama govorim na terenu da se evo još malo strpe, šta da kažem. Mi smo imali povećanje od 6, 4, 10%, što je tek malo popravilo stanje stvari. I ja ne mogu da uzmem za primer Južnu Koreju i druge zemlje gde je to zaista najveća plata u državi. Šta još ne možemo da poredimo? Možda poredimo jer mi nismo radili takvu selekciju kadrova. Nismo mi najbolje profesore sa fizike, ne znam s kojih fakulteta, birali u škole nudeći najveće plate. Znači imamo mi tu jedno šarenilo. Evo to šta je starija kokoška ili jaje? Nemojte pogrešno da shvatate. To govori ove druga teza, to je sistem vrednosti tih platnih razreda. Jer tu se ljudi bune. Znači to je novina. Znači zašto vi ne bi bili pedagoški savjetnik sa svojim vrhunskim rezultatima rada i došli do ranga vanrednog profesora? To vam se nudi. To je dobra kategorija. Mi imamo od skoro 88 hiljada zaposlenih, samo 506 ljudi u prosveti, znači u srednjim osnovnim školama koji imaju zvanje savjetnik. I to je jako malo. To je, znači, nije ni 1%, 0,5%, znači ljudi koji imaju to zvanje. To bi trebalo da promeni. Mi smo prošle godine, u odnosu na ovu budžet, povećali skoro 580 miliona evra. I to je nešto značajnije povećanje u odnosu na sve ranije godine. Naravno da jedan deo odlazi na plate, drugi deo na digitalizaciju, ali lično mislim da kako ekonomska moć zemlje bude rasla, prosveti je uvek bilo
smetalo što je neko nas ostavio tamo gde ne treba. Pa, dobro, i to se sad... desilo u ranijim povećanjima, u nekim prilikama, nije imalo se para dovoljno, ovdje je bilo mnogo ljudi sa visokom spremom i to je prosto to. Ali nisam sigurna da se da ovdje dolazimo, da postavljamo pitanje zašto je prosto tu neko ostavio. Prosto tu se čini i dan danas neko ostavlja. Znate, mi smo slušali ovih posljednjih dana najave izgradnje stanova, to je sve u redu, treba izgradnje stanova za pripadnike MUP-a, ide, za vojsku. Ide priča i za prosvetare. Nastavnike i lekare se to nekako... Ja imam sutra sastanke, preksutra... Niko nije događalo. Ne, preksutra imam sastanke, svi sindikati, reprezentativi, ja baš oko toga. Ali, važno je reći da je Srbija inače jedina zemlja u Evropi koja je smanjila plate prosvetnih radnika. Sve druge zemlje koje su sprovodile mere štednje... Čekajte, to mislite u toku mere štednje? U toku mere štednje, da. Sve druge zemlje koje su sprovodile mere štednje su izostavile prosvetare iz ove mere. Srbija je jedina zemlja koja je to radila. Ministar Šarčević će vratno reći da to nije bilo u vreme dok je on bio ministar, ali je bilo u vreme koje je ista vlada u kojoj ste... S vama se slažem, ja ne bi sigurno imao moć da to promenim tada. To radila. Druga važna stvar je reći da su prosvetari već jednom prevareni sa tim platnim razredima. Onaj štrajk najveći u ovom veku, 2014. i 2015. godine, kada je potpisan taj sporazum posle kog je i okončan štrajk, jedna od tačaka tog sporazuma za prosvetare tada najvažnija, jesu bili platni razredi. Nakon toga je usvojen zakon o zaposlenima u javnom sektoru kojim su uvedeni platni razredi, ali tako da se oni ne odnose na javna preduzeća gde zapravo i nastaje problem plata u javnom sektoru. Jer nije problem plata u javnom sektoru ta plata nastavnika od 450 evra, nego je problem plata u javnom sektoru, plata, ne znam, kurira u nekom državnom javnom preduzeću od 800 evra. Pa da, mi smo zapravo, ne mi, nego Vlada Republike Srbije, platnim razredima zapravo usaglasila platu spremačice u školi sa platom spremačice u domu zdravlja, a plata spremačice u državnom javnom preduzeću je ostala veća od plate direktora osnovne ili srednje škole. I oni se tu osjećaju izigranima. Ja to sad na umešnosti ministra ili prosto vlada ne vidi? Ili to državna politika? Ne, nije ni jedno ni drugo. Ovo može da se gleda i tako, a može i politizacija da bude te iste priče. Ako je neka od tih državnih kompanija nije promenila vlasnika i narod se buni da ostane država vlasnik ne znam čega, struje i svega. A oni postoji na tržištu. Ja to ne branim. Ja sam za to da država utiče da se to približno postavi na noge. I da ti raspoj ne budu veliki. U državnim preduzećima koje prave milionske gubitke, koje su teret budžetu, koje se slažem sa vama. Evo Srbija gas, evo druga preduzeća. Sve se slažem s vama. Ali nije to promenjeno. To je tako. Oni su izuzeti. Dakle, mi smo navodno njima i obećao će biti uvedeni platni razredi koji su uvedeni tamo gde nije problem. Tako je bilo i dok su sve moguće stranke se menjene na vlasti. Sve ništa nije promenilo. Naravno, pa zato ste vi valjda došli da sve bude bolje. Ja 1. januara znam da će biti bolje jer idu platni razredi kako treba. Ja radim na modelu prosveti koji sam proverio, malo evropskih zemalja pokušao da radi. A to je da vrednujemo zaista redovnu nastavu, ishode koje se budu postigli i zato se zalažem da vratim u sistem veći broj stručnih saradnika. Da bi to mogli da ostvarimo. Jer kako ćete i primeniti u bilo kojoj ustanovi dva profesora biologije? Kako ćete reći koja je koja klasa? Eto, još jedna stvar, koja se samo na prosvetne radnike. To je i premijerka rekla da ne treba jednako da bude povećana plata prosvetnim radnicima i onima koji imaju odlične rezultate i onima koji ne rade dovoljno. Kad su smanjivane, smanjivane su svima. I onima koji su odlični i onima koji nisu. Prosvetni radnici su jedini u zemlji kojima se meri... Ali treba da oponirate. A mogu da oponiram na jedan drugi način. Koji jedinima se meri koliko su sati efikasno radili, koliko su proveri na radnom mjestu. S ovima u javnim preduzećima meri. Na njemu je dosta da dođe ujutru na posao, da sedi tamo 5 minuta, koliko radio efikasno, ne pita ga niko. Smanjenje plata i celo onaj vaš prilog je u istom tonu, a to je prilika da je u zemlji bilo svakakvi čuda. Pa nemate, mi smo 50 godina nazad. Evo, otiđite u sve napredne zemlje, mi smo bili naprednije od neke Koreje i Kine 80. godine. Mi smo radili računare, Lola, korporacija naša radila računare 84. godine. Sad ne znamo, napravimo peglu.
A šta je sad problem? Pa to ako sistem došlo, obrazovanja ili kompletno društvo? Pa jeste, obrazovanje trpi onoga što se dešavalo u društvu. Izvinite, ja sad da se vratim, proizvodi. Samo da kažem dve rečenice ko Boga smolim. Znači, ako je ceo onaj rat napravio čuda, svakako je napravio čuda, nismo svesni toga još. Ako je posle rata i sankcije, sve ono naše pametno znanje istorije, vidite u rat sa celim svetom, time što mislite da ćete pobediti sve sile bez saveznika. To ne postoji. To neko ko ima dvojku iz istorije mora da zna. Pa onda kad smo došli do neke promene društvenog modela, ajmo da privatizujemo, onda smo napravili haos još 10 puta veći. I onda kad se došlo do ambisa, onda kriva, ne znam, posljednja vlada jer je mora da smanji. Pa mora da smanji. Šta bi bilo smo otišli u neki minus? Sad država ima 4,5% rast, izvinite, molim vas. O kojem to povećanju možemo da pričamo da ne postoji taj rast? Ja sam celu priču zasnovao, bar u prosveti, kod svih kolega, na tome da dokažemo kvalitet i da izborimo veće pozicije. Mislim, će biti jedno i drugo. Gospodine Šarić. Ali samo se, evo, ajte vi meni kažete, vam se čini da smo u ovakvoj situaciji zbog činjenice da upravo ovakav dijalog, razgovor o ovome je vrlo redak, odnosno da se opozicija mnogo češće bavi time šta je nekim dnevno političkim stvarima. Ne, pa manjite mi što se tu ne razgovara sa opozicijom. Mnogo veći problem je što se ne razgovara sa za to nadležnim telima. Ja pitam insistiranje, prosto insistiranje političkih aktera. Gospodin Šarčević koliko je puta rekao u emisiji ja, šta ja nameravam, evo ja ću ovako, ja ću onako, njega ne interesuje šta je Verbić radio, ne interesuje ga prethodne vlade. Kažete, treba da vam budu zahvalni ljudi, to ste rekli meni, da vam se budu zahvalni što se ja pojavio, koji želim to da rešim. Izvinite, dosta podsjećate na Aleksandra Vučića, što ima i smisla, budući da ste bili njegov izvor, ali sama teorija da vama neko treba da bude zahvalan zbog nečega što vi radite. A pritom to radite, izvinite, bez konsultacija sa ljudima koji se u ovoj zemlji su nadležni da se za to bave. Zato što Srpska akademija nauka i umetnosti i njihov, recimo, odbor za obrazovanje je imao mnogo toga protiv da kaže reforme gimnazija, mnogo toga da protiv dualnog obrazovanja. Tražili su od vas da povučete zakon o visokom obrazovanju. Pričate kako ceo život insistirate na tome da se ceni rad i da se vrednuje trud. Vi sedite u vladi u kojoj veliki broj ministara ima ozbiljnih problema sa svojim diplomama. A zašto to mislite da ovaj sada je tema razgovora? Bila je sasvim druga priča. Pa ne, zato što zato što vi pokušavate da nategnete priču kao student biologije. Tako, pričamo o glisti, a slon ima sulu koja počne glistu, pa ćemo preći na slona. Ne, pričamo o obrazovanju. Tako. Vi ste malo pričamo o obrazovanju. O vrednostnom sistemu ne, vi ste obrazovanju. Opet uzeli samo deo moje priče i prikazali ga na vama pozatač. Govorili smo o platama. Ajde da pređemo na ono što je poslednja vesta, a tiče se obrazovanja, ili da kažem poslednji skandal koji se pojavio. Dakle, složit ćemo, ja mislim da ćemo se opet složiti oko toga da je ugled visokog obrazovanja u Srbiji poslije godine uništen. Razgovorimo o doktoratima godina. Da, da, poslije godine. Znači, evo poslednji primer. Evo prvo Aleksandru sad pitajte, pošto ona se visoko. Ne, ali ja bih vas da pitam. Evo, poslednji primer je izveštaj komisije za akreditaciju koji kaže da postoje 103 sporne doktorata. Evo, ovako ćemo. Od oni koji predaju na univerzitetima, a vi ste rekli da možda i bude 1500. Pa ima više. A kako 1500? Zato što ste uzeli istrgnuti jedan deo od nečega što je istrgnuto iz cele priče. Ajde počnem priču kako treba. Ne, čekajte, samo izvinite, to je vrlo ozbiljan podatak. To znači da postoji mogućnost. Ako mi dozvolite, Senka, dobit ćete celu priču. Ajde. I to sam 5 puta izjavio zadnji dan i vašoj televiziji. Ajde. A radi se o tome da postoji Evropska komisija za vrednovanje kvaliteta. Slaže Aleksandar. A naša komisija otišla u istoriju. Jer je bila deo Saveta za visoko dok je bio stari zakon. Mi smo napravili mnogo bolje telo u tom lošem zakonu, što kaže Aleksandra, koje je sad nezavisno u potpunosti, koje je agencija koja ima svog direktora, koja se bira i finansira samo. Što je pretpostavka da radi poštenija, ne pod uticajem onog koga plaća. Mi smo trenutno, zemlja, po zadnjem izveštaju te ENKVE, evropske, znači pod prismotrom, pod revizijom. Što će reći da manje od godinu i 8-9 meseci imamo da popravimo stanje. Ako to ne uradimo, diplome, samo da završim, stanje vrednovanja kvaliteta na visokom obrazovanju. Jer se dotična komisija, svačemo KAPK, zvala Komisija za akreditaciju i proveru kvaliteta. Ona se bavila proverom kvaliteta samo prilikom akreditacija. Aleksandar, složiti sa mnom da su sve visokoškolske ustanove same sebe vrednovale samo vrednovanjem. I tačka. Tu nema ništa. A ENKVA je od nas davno tražila
da se uvedu mnogo jači indikatori vrednovanja, a to su strani univerziteti, znači mi se hvalimo šangajskom listom, ali on ima samo jedan način kako se stvari posmatraju. Da se uključe studenti, da se uključe poslodavci i svi drugi koji trebaju. I između akreditacije, da se vrši isto. Tako je. Mi ništa od toga nismo radili. To telo to nije radilo. Niti je Savez za visoko to radio, taj koji se buni što mu ne valja zakon. Znate, a da li ja sad, da završim misao, do kraja svog mandata ili da ga prekinem, pa da neko za godinu 8 mjeseci ne uradi posao, dovećemo mlade ljudi strašno lošu poziciju. To telo je fingiralo izveštaje, znači to je Evropska komisija, meni nijedan izveštaj nije dalo, a trebalo je da da, bar jedan godišnji. Znači oni su... Govorimo o komisiji za akreditaciju. Da, oni su kad su odlazili, uzeli 20 fakulteta privatnih nasumice i rekli 103 nisu u redu, te iste 103 su uvredile u prve dve akreditacije. Problem je nastao kada se prešlo na bolonjski model studiranja 2005. 6. godine, kada niste imali doktorske studije, nego ste imali da doktorat branite ako imate visok prosek, magistraturu, pa uzmete tezu, nađete mentora i to sve išlo drugačije. Te niste morali registrovati to u tom vremenu. Ja neću sad da naburim 47 fakulteta, među kojima je više državnih i privatnih, istu proceduru nisu prošle. Ali imali su akreditaciju? Ne, pa imali su i ovi, svi. Kako imaju rešenje o ispunjenosti kadrovskih uslova, svi ovi fakulteti? Dva puta. E sad, pazite, ne svi. Ako govorimo o ukupnom broju fakulteta, to ovaj broj nije. Znači, telo je otišlo, ostavilo izveštaj starom savjetu, ovoga prenalo novom. Znači, ja da sam mogao, ja sam napravio službenu belešku, ja to mogu da pošaljem, ja sam rekao, ovaj izveštaj je nepotpun i da postojite, ja bih vam vratio na doradu. Jer ne znam da li je to 103 ili 1500. Među njima, sigurno ima jedan broj fakulteta ili visokih škola koje apsolutno su, ajde da kažemo, divljaci. Vi za početak možete da kažete da li neki od tih univerziteta na kojima su ti ljudi stekli doktorate... Ja vam kažem da to telo nema kredibilite da ostavi za sebe nešto što je nedovršena priča. Na taj način. Jel imaju oni rešenje o ispunjenosti uslova? To radi inspekcija. Ne radi kapka, znate. A hoćete li objaviti registar onih koji imaju akreditacije ove godine? Naravno. Kada deca treba se upisuju na fakultete? Naravno. Čekamo da telo koje se sada bavi akreditacijom završi statut. Znači, statut im je vraćen bio od Ministarstva financije, bit će do kraja nedelje na vladi i to je telo kompletno. I bit će objavljeno sve što ima akreditaciju. Drugo, veliki je nas posao tu čeka. Kako će sutra neko ko upisuje dete znati da li mu predaje... Ma imaće to na sajtu dosite, znači istaknuto, i mi radimo sada mnogo toga, ceo sektor smo digitalni formirali u ministarstvu. Ali da li mu predaje neko od ovih 103 spolnih doktoranata? Vidite, ako ćemo da idemo po toj logici od 2005. 6. i uzmemo sve u obzir, onda ćete imati 1500 potencijalno sumnjivih. Pa to je prilično... A onda ćete imati, jedno 10.000 sumnjivih diploma ako mislite da je u redu. Ja o tome i govorim. Ja vam o tome govorim da ne... Znači imamo posebnu opasnost. Pa nećemo da dižemo paniku za nešto što je nepotpuna priča. Samo još ministre da kaže koliko inspektora za visoko... Pa samo troje, zna Aleksandar, čemu pričam. Imamo tri inspektora u zemlji za visoko obrazovanje. Evo ovako, uradit će oni taj posao i vikendom. Zato što za njih zabrana zapošljavanja važi. Pa za sve je nam zabrana, ne za to. Pa građani najbolje znaju kako važi zabrana zapošljavanja. Vidite, mi imamo, ja ne mogu zato što ste vi u novinama objavili nešto što je novosti su dobile, i znam je od koga. Evo mi spožite objaviti, držne, ja neću na osnovu toga da radim. Nije mi to posao. Ali mi je na sajtu, mislim. Pa saslušajte me, kada dobijem od Saveta za visoko dokument koji su nasledili od prethodnog i da nam upute da to proverimo, ja dajem nalog inspekciji. Znači, ovako ta priča ide. Možete da posunjete vi kao građanin ili bilo ko. Ako dođe kod nas predstavka da ispitamo diplomu Aleksandre Jerko, mi ćemo to uraditi. Sam makar ta tri inspektora. Znači, ima više problema. Prvi problem je što mi zaista imamo tri inspektora za visoko obrazovanje u Srbiji. Za njih važi zabrana zapošljavanja u javno... Svaka čast. Dobro, to je povećanje, to je osnovno povećanje, 30%. Dakle, dva za Vojvodinu, jedan za Beograd, jedan za Niš. Tako da očigledno je da je problem veliki. Jedan problem jeste u tome što tih inspektora nema. Drugi problem jeste zakonski. Naime, mislim da smo mi u prethodnih 6 godina usvajali 4 ili 5 puta izmene i dopune zakona o visokom obrazovanju. Ja sam svaki put predlagala kao amandman... Zbog starih studenata. Između ostalo, bilo je i toga, svega je bilo, ali u svakom slučaju svaki put je bilo prostora da se upravo u to, kada se radi o kontroli kvaliteta i tako dalje, meri i između dve akreditacije da li fakultet ispunjava uslove, svaki put je to odbijano. To bi recimo bio način da se obezbedi, jer znate šta rade pojedini fakulteti? Oni u vreme kad je akreditacija,
prime profesore, zaposle, imaju sve što treba. Ne mogu sad, Aleksandar, napravi smo registar. Sada da, sada, ali dobro. Odmah... Jo, treći krug problema jesu upravo kupljene diplome. Nije samo stvar u tome da li je neko vredno učio i radio, a nije znao da fakultet nije akreditovan. No, jako veliki problem su kupljene diplome na svim nivoima studija. I zato ne može indikator biti efikasnost studije i ocene na studijama na taj način. Tako da, a očigledno je da mislim da upravo onaj sistem vrednosti o kom smo na početku pričali, trenutno se šalje poruka da se baš ne isplati, uvek radi trud i da su nekad mnoge stvari dobre i isplatljivije. Mi smo došli na sam kraj emisije. Ja vam se stvarno zahvaljujem na razgovoru. Evo za kraj, možete ministre nam kažete, ja verujem da se početak svake reforme popločan dobrim namerama, ali kada ćemo stvarno osjetiti? Zar ne osjećate već? Ne bih postavila to pitanje. Jeste mi se hvalili malo pre kako vam je detetu super u školi? To zavisi od pojedinca. Pa čekajte, ima ti pojedinaca mnogo. Mi smo sad napravili sistem gde imamo preko 200 nešto savjetnika, saradnika iz cele Srbije i širimo. I sada ti ljudi dobijaju na značaju. Znači, ova tela kojima Aleksandar priča, im ne vere mnogo, dugo radim. Jer to su tela više kvazi tela i formalna su. Znači, tim zavodima treba da sede najpametniji ljudi koji treba nas da savjetuju šta sve treba da se uradi. A ja sam uverio da tamo ne sede baš tako najpametniji ljudi. Tamo se neko zaposlio preko veze, isto kao ovo što vi pričate, kada ko zna kojim strukama, kad pogledate sistematizaciju ko radi, sve će biti jasno. Znači, ozbiljne reforme počinju u promjeni načina učenja rada 1. septembra za ciklus kod učitelja prvi razred, peti razred je prošle godine malo počeo da bi informatika ušla i imamo ciklus u gimnazijama. Znači, idemo nove zakone u Skupštini o učeničko-studentskom standardu. Znači, praktično Srbija od 1. septembra ulazi pa, u novi kako, ciklus, senka, nove reforme obrazovanja. Ono što će se možda razočarati, što sigurno kolegica Jerkov zna, u prosveti te stvari nisu brze, ne vide se brzo. Morate dobre, jake, ozbiljne temelje imati. Da li su svi načini, putevi, alati najbolji? S vama se mogu složiti, ali brzina je jako važna. Mi smo jako naučili da to sporo radimo. I stalo smo negdje, nema veze, prošla je još jedna godina, pa ćemo do godine, to je ono što mene najviše nervira. Prvo što bi moralo da se uradi, da se promeni, vrlo kratko. A ministar? Vlada. Nije ministar, to vi ne možete. Znači, oni će mene zvati u njihovu vladu ako dođu na vlast. Nije važan ministar. Vi kažete ne bavite se politikom, pa bavite se. Obrazovanje je politika. Znači, u srednjim školama trenutno ukidanje dualnog obrazovanja, to i nije dualno obrazovanje. To je mislim da ćemo dualnom obrazovanju morati da prijeti. Mislim, vidite, da svako ko bude mogao da priušti, da mu se deca školuju inostranstvo, bude... Znači, ljudi samo skuplju i ko ne može da priušti i ko može jedino računa vode o tome da deca odu u negdje u stranstvo, mislim i ministar, mnogo vaših kolega iz vlade škole. Evo, tako je, to su pravo. To nam dosta govori. Mi pokušamo da napravimo da obrazovanje u Srbiji bude jako primamljivo. Mi čak pokušamo sad visoko obrazovanje da vratimo onu slavu 80-ih i mislim da ćemo uspeti. Samo treba verujete u to i da radite. Jako je bitno raditi. Hvala vam puno na gostovanju. Ovo je bila prva insider debata po našoj oceni o jednoj od najvažnijih, ako ne i najvažnijoj temi u Srbiji u ovom trenutku. Prijetno.